Pratite jutarnji program na vašem studiju B. Mirno, lepo, toplo jutro, 16 stepeni. Što znate o Nemanjićima? Ali stvarno, znate li 10 ličnosti iz te loze da nabrojite odmah? Evo priče. Lepa avantura za sve ljubitelje stripa i istorije. Dvojica entuzijasta i beogradska deca koja su odlučila da ostave nešto gradu u kojem su rođena. Celokupnu istoriju i 200 godina loze Nemanjića od Stefana Nemanje do Uroša Nejakog. Ali je poenta priče u stvari da hoćemo da uradimo znači, nešto što, kroz čega bi deca, a i ne samo deca, nego i starije generacije mogle da nauču onu istoriju koju smo mi svi u školi u nekom 6. razredu učili tako što smo imali 4 lekcije za redom, naučili sve Nemanjiće, a da li smo ih naučili? Nismo. A ovde je priča gde hoćemo znači, da se baziramo na tome da deci približimo vizualna stvar je, deca su vizualisti, znači oni nisu oni koji na racio i na pamćenje previše daju, pogotovo sad savremeno doba, mada nije strip savremena stvar, nije tablet i nije ništa slično, ali možda će da se desi tako nešto u doglednoj budućnosti, razmišljamo i o tome, da. Strip Nemanja probio je leda. U naredne 3 godine očekuju nas još 23 dela, kao što su Carigrad, Barbarosa, Hilandar, Braća i Kruna. E, tako je bilo na promociji dela o kome govorim autor. Jedan od dvojice autora, Dragan Tomović, Toma sa nama. Mnogo hvala što ste tu, dobrodošli, dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Jeste li vi svesni odgovornosti i pogleda uprtih u ono što će biti u 24 nastavka? Slabo da šta znam. Neizvesna prošlost, baš koliko i budućnost. Tako je. Naravno da smo svesni svoje odgovornosti, zato smo i ušli ovako punog srca, ali uz kompetentne ljude koji su pregledali kompletan tekst i tako dalje. To je ono što je najbitnije, da bi ovo moglo da bude pravo edukativno sredstvo za mlađe generacije koje stvarno slabo znaju o Nemanjićima, a i naše generacije koje su isto tako zaboravile ili iz osnovne škole ili kasnije u životu, da li su uopšte čule ko je Milutin, ko su veliki kraljevi srpski i tako dalje. I ako je senka nad Nemanjićima, kako da sjaj vratimo? Šta je vaša namera? Divno je, je li ovo strip za čitanje ili za gledanje? Pa možete da ga uzmete kako god hoćete. To je u principu nešto što smo mi zamislili kao edukativno sredstvo za mlade generacije. Ali ne, opet sam rekao, ne samo za mlade generacije, nego i za naše generacije. Zašto? Zato što svi smo mi vizualisti na neki način. Znači, ne učimo mi pogrešna stvar je uzeti pa naučiti i nabubati, što bi mi rekli u osnovnoj školi, sve one datume, sve one likove i tako dalje. To se pobrka u životu, ne znamo kasnije šta se dešava i tako dalje. Lepo što je država uradila to da je počela sa Stefanom Nemanjom da ga promoviše na jedan specijalan način. Za ovu priču crkva je dala svoju pozitivnu reč. Naši istoričari su radili na ovome. Ne mogu sad ih sve pomenem jer ih je bilo stvarno dosta. Dali su pozitivne kritike. Ilustrator je odradio svoj deo posla. On je odradio za svoj deo posla. A svako ko mene pita ko je ilustrator i kad kažem Goran Milutinović, onda ljudi ne mogu da ukapiraju ko je čovek, a čovek je jedno beogradsko dete kao što sam i ja i koji hoće da da svoj doprinos. On je crtač od malena, ali nije nikada radio, radio jeste u inostranstvu kao mlad stripove, a ovo je prvi strip i ovo je njegovo životno delo. To je on tako barem rekao. Aha, i ovo je prvo u nizu tih životnih dela, bit će ih još 23. Vi ćete koliko frekventno i koliko kontinuirano da nas radujete i informišete? Evo ovako, ideje je da na svaka 3 meseca izađe sledeći broj, odnosno sledeća knjiga, što znači nekih par godina rada, jer ne bih hteli da uvlačimo sada novog crtača, jer crtanje najviše iziskuje vremena u celoj ovoj priči. Novi crtač i ilustrator ne bi došao u obzir jer bi se onda pomešale 2 škole i onda to nije prava stvar u tom smislu. Tako bi mogli da ubrzamo sve, ali nije to ideja. Onda ideja je da se ovo sve promoviše
u našoj dijaspori, među našim ljudima u inostranstvu, zato što je ovo prvo što je napisano na ćirilici, što je veoma važno. A drugo, hoćemo to da približimo našoj deci, naših gastarbajtera u inostranstvu, gde bi stvarno trebao svaka kuća da ima jednu kompletnu ediciju od 24 stripa. Gde je kolevka ili centar u ovom trenutku devete umetnosti? Pa kolevka i centar devete umetnosti je Francuska, definitivno. Imali smo promociju u Manasiji, pred promociju, ajde da kažemo tako, pre nedelju dana, prošle subote. Na toj promociji su se pojavljivali, to je promocija, odnosno to je festival srednjovekovnih vitezova. E, sad ćemo ih videti, evo pokrivanja, da. I borbi koje one tamo izvode, još nekih manifestacija. Tu su se nama kao njihovi gosti na našem štandu prilazili su Francuzi i Englezi, recimo, i oni su gledali taj strip sa oduševljenjem. Čestitili su nam svi na dobrom radu, jer oni ipak znaju mnogo više o stripu nego što mi znamo. O kvalitetu samog proizvoda. I šta strip čini kvalitetnim? Šta je ključ uspeha sa kojim računate, a za koji mi je navijamo? Pa ja, iskreno da kažem, moj posao jeste vezan za, kako se zove, tekstove, ali tekstovi su, verujte mi, mnogo manje bitni od onoga što Goran Milutinović nacrta. Znači, ono što on uradi je nešto predivno. Iskreno, videli ste i sami, postoji taj katalog koji definiše sve 24 epizode, odnosno sve 24 knjige, i tu se vidi raskošni talenat našeg ilustratora. Evo, vidimo i majice, Sjaj i Senka. Jesu majice u prodaji? Jeste, one su isto u prodaji, kao i knjige. To sve, još se razrađuje sajt. Imate priliku da odete na sajt, da se tamo registrujete, da dobijete, da se prijavite za knjigu ili za majicu, pa izvolite. Hvala lepo. Pominjete vi, nema tableta, ali to je valjda spoj onoga što smo bili i što jesmo danas. Možda je ideja čak ne prebaciti u elektronsku formu sam strip, jer to ne bi možda bilo adekvatno sad u ovom trenutku. Imali smo pokušaj, upadam vam u reč, ali videli smo to neslavno. Tako je. I ne bi to da radimo, nego bi možda pre da odemo da uradimo nešto što je za mlađe generacije prihvatljivije, a to je možda pravljanje video igrice ili tako nečeg što bi bilo vrhunski i moglo bi da ode u svet. Definitivno. Razmišljamo o tome. Skupa igračka, ali dobro. Može da se desi da uspemo. A i za ovo, iskreno, ovaj prvi broj uspeli smo u saradnji sa, ja sam inače diplomirani mašinski inženjer. To sam za kraj čuvala, da? Ja sam diplomirani mašinski inženjer, ovo je moja hobi, moja pasija i ljubav, istorija, kako se zove. I onda sam, pošto radim u Telekomu Srbije, Telekom Srbije pomogao pri izradi prvog stripa, on je bio jedan od sponzora. Imao sam tu sreću da su me direktori podržali u ovoj priči. I još pojedini prijatelji i iz ličnih sredstava smo uložili da bi se nešto ovako uradilo. I sada sam ja taj koji će morati da se dalje pozabavi novim sponsorima za nove stripove i tako dalje. Jer iziskuje stvarno puno i novca i truda i svega ostalog. Breme veliko na vašim leđima. Znate ono kako kažu da je čovek homo ludens, biće koje se igra. I ako godine znače samo broj, onda bi ta, kažete, skupa igračka, a mislimo na igrice, mogla ne da obiđe svet, nego da pokori svet, jer bismo imali nešto što je interaktivno, a fantastično važno kada je o obrazovanju reč. Tako je, slažem se. Sve što ste rekli je tako, baš tako. Faktografija je, dakle, iz vašeg pera. Jeste. I je li ovo besplatan katalog koji se dobija u svaki primerak? Ne, ne dobija se baš u svaki primerak, ali se dobija za onoga ko je stvarno izuzetno zainteresovan za samu, kako se zove, ediciju, kompletnu. To
prosto je stvar procene da li neko, razumete, kad vam se neko pojavi i hoće da kupi, a pre toga ima dobaru priču zašto kupuje vaš strip, onda je naravno logično da mu date jedan dobar katalog. Koja je najoriginalnija priča za povod ili uzrok što do knjige dolazimo, koju ste do sada čuli? Pa evo, slučajno, pošto smo imali u novostima jedan članak o nama, juče, recimo, popodne mi se javio iz Novog Sada čovek koji ima 71 godinu i on je kolekcionar stripova. Predivno. On je meni rekao da njega ne zanima ni cena, ne zanima ga ništa, on hoće prosto da ima strip jer kaže da smo pogodili temu. To je za mene bilo sve. Znači, nisam više ništa morao da kažem. Pominjali ste da ćete pokoriti svet. Rajko piše, dobro jutro Beograde, lep pozdrav iz Austrije. Najbolji ste. Ovo je poruka koja je stigla za vaše gostovanja. Dakle, Austrija već čula o tome da putem interneta može da se dođe do stripa, odnosno važnog dela o sjaju i senkama nad Nemanjićima. Dragan Tomović Toma bio je naš gost. Želimo vam mnogo uspeha, šaljemo dobar vetar u leđa i vidimo se pred drugi broj da i to ekskluzivno najavimo. Hvala puno. Hvala lepo.